We also expect Brussels and particularly some EU member states. Očekujemo od Brisela i evropskih zemalja da se jasnije opredele prema izbjeglicama, a Srbija će sve što je neophodno da sprovede. Mi nismo bogata zemlja, ani članica Evropske unije, ali smo odlučili da ove godine dodelimo preko UNICEF-a za Siriju 500.000 evra. Srbija preduzima sve aktivnosti, doprinela je rešavanju krize i sarađuje sa svim akterima na Bliskom istoku. Kao zemlja kandidat za članstvo u Evropsku uniju, zbog nas samih i suda istorije, mi striktno ispunjavamo naše obaveze. Nisu nam potrebne krize u drugim delovima sveta, a posebno ne na Zapadnom Balkanu. Srbija će učiniti sve da podrži stabilnost regiona i da uvek bude deo rešenja, a nikada više deo problema. Za rešenje problema u Siriji neophodno je obezbediti više radnih mesta, više posla, viši životni standard, ali to važi i za Srbiju i druge balkanske zemlje. Ozbiljan rad i odgovoran pristup omogući će da probleme rešimo, još važnije da svet bude još bolje i uspešnije mesto.